onda nestane iz medija na mesec dana, a da se pojave svi ostali, ovaki kakvi su, njemu bi se podrška istopila u roku tih mesec dana na manje od 20%, možda još i manje. Videli smo kako je to išlo u slučaju SPS-a Miloševića, u roku od jednog dana. Dakle, ovaj koji mora da zblebeće neprekidno, i ja to tako posmatram, nije to neka njegova psihopatska potreba, ili ono, ja sad moram. I verujem da ni njemu nije lako, zato on pije toliko. Zato što, znaš, trebaš ti da izdržiš, brate, da držiš svaki dan nebuloze konferencije za štampu gde se svađaš s nevidljivim prijateljem, razumeš? To može samo mamuran čovek, razumeš? Znači, to te odvede, nije uopšte lako, predam i ga nije žao, razumeš? On je sam pristao na tu ulogu vrhovnog božanstva, ali to je vrhovno božanstvo, to je čarobnjak iz Oza koji stvarno mora da ti blebeće i da te upozorava i da te plaši i da kokodače i da laje i da reži, jel? To on radi. Dakle, to je sve sredstvo vladanja. Zato ja ne gledam ni jednu njegovu konferenciju.